Dobar dan. Bok, Jesi spreman za tekmu? jesam. Dobro je vrijeme, nema kiše. Da. Ništa stari, sretno. Bok. Samo jako. Današnji protivnik se zove Corinthians. Mama i Seka se dodavaju, a danas se igraju dvije utakmice. 2 puta po pola sata. U prvom poluvremenu prve tekme Lukas je igrao neku sredinu. Prvi put je igrao na toj poziciji, valjda su procijenili da je jako brzo, znaju da trenira atletiku. I stvarno je brz. Test u sredini je završil i drugo poluvreme ga šalju u napad. A to je on odmah iskoristio i zabыл predivan pogodak. Meni najljepši njegov gol do sada. Bravo majstore! Bravo stari, samo jako, ajmo. Visoka pobjeda u prvoj utakmici, ne znam koji je bio rezultat. Navijači, navijačice su to. I krećemo u drugu utakmicu, novih pol sata. Gle koliko su ovi neki igrači protivnički veći od Lukasa. Baš je bilo njih par koji su ogromni, ali dečki iz Fermoja su zato brži. U prvom poluvremenu druge utakmice zabile Lukas još jedan gol. Bravo Lukas. Dobar dan, može komentar utakmice? Ne, ok. Drugi put, može, drugi put. Drugi put. Može drugi put onda. Ok, hvala. Drugo poluvreme druge utakmice Lukas igra u obrani. Novi test za njega i mogu reći da se jako dobro snaša. A mogli li još zabiti jedan gol na kraju utakmice? Dečki iz Fermoja FC su stvarno igrali super danas, baš ko prava ekipa i trener je bili jako ponosan na njih, to im je rekao na kraju da jako dobro rade i treniraju i to su pokazali danas. Lukas, bravo majstor, super tekma, svaka čast. Koliko si ih zabija? 3? 2? Bravo. Može dres potpisat, može? Ne, imaš dres, ne? Nema. Ajoj, kak si mi tako od kanta? Ne znam se potpisati, nemam ni dres. Dobro, ajde bok.